Zvezdan Slavnić je krenuo da vileni po imanju nakon svađe sa Anom Čurčić. Naime, on je krenuo da baca stvari po imanju i da lomi prozore. U jednom momentu obezbeđenje je krenulo za njim kako bi ga smirilo, a Slavnić je sve vreme trčao po imanju te se zaleteo i udario u vrata pa je otrčao do doka gde ga je obezbeđenje uhvatilo. Anđela Đuričić prišla da smiri Zvezdana. Šta glumiš, što te nema, upitao je Zvezdan. Tu sam, sada sam tu, ajde idi, se smiri pa ćemo pričati, rekla je Anđela.